Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u još jednu epizodu Igrajmo.se skečera. Sa mnom su ovoga puta... Taj i... I Žirko, ajde, dobro, zato što izvodi. I još jedan gost, evo, Antasmes. Ne znam da li on ima kanal. A on je bio i prošli put. Ovo, u svakom slučaju vidite sva imena ovdje lepo na ekranu. I mi ćemo sada samo da počnemo. Nema veze. Ovaj, kako se zove, dobro, ništa, počinjemo. Sad smo namestili na hard, da vidimo kako će da ispadne, pa da vidimo da li će biti zanimljivije. Ajmo, počinjemo. Evo, možda ovako. Ti zavljali još to stavio na kraju. Dva oka. Znači, Žirko se prvi žalio da je mnogo teško i evo ga. Bra! Aha. Uzem i reč iz usta. Ali dobro, dobro. Dobro je bilo. Ne. Malo sam zeznao redosled. Bitno je da se znao. Ne vidimo. Glava što ima. What the fuck? Ne vezi, pokušaj, pa šta bude? Vrijeme ide duplo brže sada. Uje. Vrijeme ide duplo brže, napisao, nije to. Da, iđe. Napisao sam činjenica, ali... A, laž. Neću da igram. A moraš ču... A daj. Samo da menjam zbog... Ništa. Mislim, Žirko je pogodio, ali nije napisao. Šta ovo možda bude? Grupacija... mnogo manja. Uje! Ko je crto ovo? Ja. Ti, aha, okej. Ajmo sad. Ako ne bude ovo išlo, preći ćemo na lakše. Dobro ide, ništa, ali ostajemo. Ovo sam teo. Mo tako je brije. A, vidi ko je posljednji. Oh my freaking god! Šta sam upisao prvi put? Kvakija? Kvakija! Šta vam možda bude? Majko, tako. Op! Vidi koji sam na prvo mjesto! Ajde, ovako ćemo to da nacrtamo. Ja, kako se zove? Ne, šta? Ej. Šta? Već isteklo vrijeme. Pa da, ide brže. Oooo... I don't like this. Ajde, idemo... Aj, još ovaj i još jedan krug i onda ćemo da promijenimo na lakše.
Šta ovo možda bude? Ne znam, stvarno. Sumnje. A ne, ali on dobije najteže reći. A ne, ne, a ne, ovo je Žirko crto, a nema pojma. Ne. Mđari! Nemoj meni, nemoj meni, nemoj meni, ja. Čekaj, znam, užasno je čuti te ovo kupama. Tako je. Žirko me kapira. Jednom će biti krava. Ajde. Jednom je bila krava, ali nismo snimali tada. Dobro, ovo će da bude lako. To nije lešnik, to je žir, ali dobro. Žirko. Žirko. Lepo si sebe, ne? I... Ništa. Penka... Aaaaaaa! Ah, dobro, dobro, ajde ovoj kako se zove... Evo, pogodili ste. Čestitam, Robo, aj sada ćemo da pređemo jednu partiju da odigramo na Medium, da vidimo kako je to. I evo nas, sad smo prešli na Medium da vidimo kako je to, pa da počnemo odmah. Ja sam na redu, ajmo. Aj, to ćemo ovako. Ne, ajde bre. Eto. Bravo. Dobro, sad su već lakše reči. A, ovo je baš laka reč. Krava brt. Salto. Dobra. Što možeš da toga? Ne znam, bro. To je, bro. Ne znam stvar da šta je ovo. Piccolo nije sviđa. Široko, yeah! Možda nije.
Šta može ovo da bude? Dobre! Pokret. Daj, joj. Ovo je još teže nego ono prošli put. Bukvalno. Ajde ovako, sve. Što može da bude? Dodamo. Tako. Kako je monac? Oh, jes, sad sam ja. A da, sad si ti poslednji. Ajde. Ovo me podsjeti na jednu stariju epizodu. Bri. Gde sam rekao naglas. Malo sam retardiran i nacrtao. Zašto uvijek to napišem? Te hoću da pišem noć. Noć. To je žirko. A, čekaj, znam šta je. Hoćeš da crtaš ili da ne crtaš? Dobra fora. Zamalo sam se ugušio. Šta mi je? Što su se učutali svi? Pođe. Ne ide. Ne ide. Šta je ovo? Ali sa manje reči. Sa manje reči, sa manje slova. To. Bre, kako sad ovo? Oh, dobre. Dobro, može to. Isto. Najljubi. Ja, nemoj, sad to je. Ajde, još ovo i još jedan krug i to bi bilo to. Čekaj sad. Lako. Dobar. Bramaj. Šta je? A bukete, to napišem buljka. Kao biljka. Nemoj da mi vređaš moj kaš. Muš. Ja sam me zezor. Čekaj. Eto. Ali kako, samo čujem tvoj i zdrav mi iskače. Pa zdrav. Zvaki slučaj. Opet, ne, ovo je Žirko. Žirko? Ha? Žirko, brate. Ajde, ajmo. Žirko, brate. Aaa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 a
kao. A nemoj da. Bra. Be, a. Ić. A. A šta si napisao gore, nisam mogao da pročitam. Kava se meti. Šta može da bude ovo? Pa, bl... Bl, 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 bl. Brat. Šamarč. Nešto je očigledno, samo smo mi glupi. Suština. Ne, nije, nismo mi glupi, ovo je. Ako biš jednom da nešto ovako. Aj ti crtaj. Strašno, čekaj. A to je Xox. Ne, brate, čekaj. Kako? Ne, čekaj da nacrta čovjek. Čekaj. Ništa. Šta može ovo da bude? Bilo je već majku. Aha! Ne, ma... Ne! Ech. Brmajster, brmajster! Brmajster! On je crta to pa zna, zato. Dobro. Kapiramo se. Ust... Aj, to je to. A, hoćeš još jedan krug? Ne, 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 ne. Nećeš još jedan krug, hoćeš da ostaneš na poslednje mesto. Da. Dobro, ajde. Dobro, to bi bilo to za ovu epizodu. Ako ste novi, ako ste svidjeli, lajkujte i subscribeujte. Također možete nas pratiti na ostalim društvenim mrežama. Linkovi od, to jest link od ovog dotičnog gospodina, javi se. Vesel. Mene? Lepše se javi to. Lepo. E, lepo se javi, Žirko. Ovaj, kako se, njegov link će da bude u deskripciji i... Dobro, to bi bilo to. Organizovat ćemo u jednom trenutku i ovaj, ove igre sa fanovima, ali to, o tome ćemo da vas obavestimo. To je to, igramo nešto drugo ili radimo nešto drugo u sljedećoj epizodi, sve zavisi i bla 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 i prijatno. Vidjamo se. Poj. Oj. Poj.